Aj sad isprobamo kameru da vidimo kako je napolju. Dobro jutro. Super što si naišla tamo da isprobam kameru. Eto, odlično. E, tamo možeš da mahneš mom kolegi. Ćao. Ajde, tamo ću ovako da isprobam. Dobro, dobro. Pa ja vidim nešto se dešava. Ovo, vidi, kako si? Odlično. Ja, evo. Pošli na podijelicu.